Chao. Dobrodošli u Undertale. Popravio sam zvuk. Dobro. Ajde da počnemo. Mislim da me dobro sada čujete, tako ćemo samo da krenemo. Nimo šta više. Ja ću, ovo je na, igrice je na engleskom. Trebalo bi da mogu da je podržim, ali nisam još probao sa Bandicamom. Isto planiram da... planirao sam da skinem fraps, jer ime ne prekida svaki 10 minuta, ali tamo u tome probao sam ne možda pauziraš i ne možda i... Imaš mnogo manje opcija nego u Bandicamu, tako da praktički je na pola sve isečeno, ali i ne čuješ se dobro, zvuči isto kao Minecraft, jedno se čuješ. Onda imamo instrukcije. Aj, prevodit ću neke stvari, ali možda će govorim na engleskom. Vidjet ću kako mi bude bilo. Z ili Enter je dobro. Aha. X ili Shift je otkaži. Dobro. C ili Ctrl menu. F4 full screen. Dobro, to sam već skonto našao sam. Zapravo ja sam bio upalio pa da sam pricnuo Enter, mislio sam da će biti menu, ali ovo sam dobio. Pa sam vidio da je ovo full screen. I SC je quit. Kada nemaš više HP-a, to jest kada ti je HP 0, izgubio si. Dobro. Manje više ću nalaziti sve ove igrice koje su ovako pikselovane, vidite, kao ova. Ali onako nisu neke velike grafike da ti trebaju. Dobro, gledaj. Enter. A, dobro. Ali ja nemam ovo dugme. A, ja nemam jedno dugme. Nemam lijevo dugme. Ili da pricim na neki način. Ne mogu. A mogu, uspio sam. O, nazvat ćemo ga... Zurumnati? Zurum, eto sam ćemo Zurum. Gde mi je u? Aj, malim ćemo svojima u. Evo ga. Zu... Gdje je... Eno ga. Ma. Uspio sam. Razred na u. Eto, viš, ja sam pro u ovome. Evo ga. Da li ovo ime tačno? Da. Šta? Ha, idem. A ne. A ne, ne mogu s ovim dugmetom. Ne mogu s ovim dugmetom. Ne, pokidano mi dugme. Ne, što to dugme od svih? Ne. Ne mogu, ne. Nemoguće. Ne, ne, ne! Zašto imam samo 15 FPS-a? Sad čekaj da vidim da li na... Dobro, mi ovo inače igram sa 30 FPS-a. Ali ovdje mi je 15, što je loše. Dobro. A. Cvijet. Ćao. Ja sam Flowey. Flowey the cvijet. Ti si novi iz podzemlja, zar nisi? Goli, ne znam šta je preo za to. Moram da se izbunim. Neko mora da te nauči kako ovdje idu stvari. Izgleda ću ja to morati. Spreman? A, idemo. Vidiš to srce? To je tvoja duša. Cijela... Cijel razlog tvojeg postojanja, ali nešto tako.
kako da igram, imam pokidano dugme, šta nemam tu dugme? Ne, kako to da igram, imam. Šta? A, okej. Okay. Tvoja duša počinje slaba, ali može da poraste jako ako dobiješ puno LV. A, LV. Šta je LV? Pa naravno, ljubav, naravno. Loving. Želiš nešto ljubavi, zar ne? Ne brini se, malo ću tebi daći ti malo, podijelit ću s tobom malo. Ovdje je love se, to jest ljubav se dijeli kroz male prijateljske bele palete. Da li si spreman? Kreći se. Uzmi koliko god da možeš. Dobro. A. Čekaj, imam jedan HP. Ha? Idiote. U ovom svetu je ubij ili budi ubijen. Zašto bi ko propustio ovakvu priliku? Begaj. Ne mogu se kretati. Ne. Crkni. Umri. Kako god. Kako li izmeni? Vrati mi se HP. Šta? Ćao. Šta je ovo? Kako grozno čudovište. Koje muči tako slabu, nevinu, mladu osobu. Recimo. Nemoj se bojati, moje dete. Ja sam Toriel, čuvar uništeni dvorci, nešto. Ja prolazim ovdje kroz ovo mjesto svaki dan, da vidim ako je iko ovdje pao. Ti si prvi čovjek ovdje u dugo vrijeme. Dođi. Ja ću ti pokazati put kroz katakombe. Ovudan. Moram. Smenčen, čini li ovo ide sporije, s obzirom da imam loš FPS? Ovo bolje da ide sporije nego da mi lago. I uopće se ne menja sa 15 FPS-a. Šta je? Pomeri se tamo. Ovo je nešto kao sam da gledam. Senka od uništenog dvojca, ali nije uništen dvojca, a od ruše, da, od ruševine, da. Je iznad i popunjava te sa determination, šta je to? Sad ću baš da pogledam na Google Translate da bi vidio šta je to. Piše na prevodu da to znači odlučnost, ali ja mislim da nije to, kao ja mislim da to spada nešto kao željom, kao, kako se kaže, željom da nastaviš da se boriš, kao da imaš uvijek nadu nešto tako. HP je popunjen, imaš full HP. Aj se čuvaš. Možda ide ovako spore, ne znam. To piše tamo. Dobro, došao u tvoj novi dom. Nevini. Nevina osoba.
daj meni da ti pokažem operaciju, da ti, da te naučim operaciji ovih ruševina, da nešto tako. Ruševine su pune sa puzama, sa prizorima puze, neke stvari tako. Drevne, recimo jedinjenja između diverzija i ključ vrata, nešto tako ne znam. Jedan mora da ih reši da se kreće iz sobe u sobu. Molite se prilagodi na njihov vid, jel nešto tako. Sam nešto dobio. E, šta je ovo? To. Adam elemente da pricnem da... Only the fearless make it. Aha, samo oni koji se ne boje mogu da nastave. Oni koji su... koji su hrabri, oni koji su glupi, to jest su naivni, da, to, ne glupi nije, naivni. Oni oboje ne šetaju srednji put. Šta? Okej. Da bi napravio progres, ovdje, moraš da povučeš, moraš da aktiviraš nekoliko dugma ili ne znam, kao... Ne znam, nije važno. Dugma, kao svičove od dugma ili te stvari. Nemoj se brinuti, ja sam označio one koje trebaš da povučeš ili kakvi god. Šta je ovo znak? Samo Minecraft je. Neću z da pricem, pricnut ću enter. Šta? Ostani na putu. Sam stvarno. Dobro, dobro. Hajde, ostaću na putu. A ovo trebam da pricnem. Dobro. Pricnu sam. Možda i ne laguje, možda samo ovako ide igrica. A, tu je nalazi, sve smo se da pricamo odavno. Super! Ja sam ponosna tebe, mali. Mladi, mali osoba, nešto. Nijema prevod na srpski, a tebe. Da nastavimo u sljedeću sobu, ajde. Sve ako picimo, neću, možda uništim sve ako to uradim. Kao čovjek koji živi u podzemlju, čudovišta te možda napadne. Moraš budeš spreman za ovu situaciju. Ali nema brige, nemoj da se brineš. Proces je jednostavno. Kada sretneš čudovište, ući ćeš u borbu. Dok si u borbi, počni prijateljsku priču, nešto. Počnite da pričate prijateljsku ili nešto, ne znam. Conversation. Očekaj, to da znam. Onda, vrati vrijeme i ja ću doći da završim, bolje nešto. A da, conversation je razgovor. Dobro. Treniraj pričanje sa onim... Za pričanje. Kako se kažete, dami. Kao lutkom ili nešto tako. Sreo si se sa lutkom.
da se bojim. Act, šta je to? Item, mercy. To je act. Fight, mislim da znam šta je, s obzirom da je logično, znači boriš se, ali ja to neću. Check, talk. Talk, I talk, ok. I talk. Priča ili proverio, ne znam šta ima da proveriš. Pričaš sa lutkom. Tri tačke. Nije baš nešto za razgovor. Toriel je set na stolu. Pobedio si, osvojio si 0 XP-a i 0 golda. Ah, veoma dobro. Ti si veoma dobar. Hej, hvala. Ovdje je još jedna buza u ovoj sobi. Pitam se, možeš da je rešiš. A, šta? Šta? Napao me neko, a? Frogit te je napao. Ok, ona je rekla da ja... Da ne napada mi, da će ona doći, jel? Frogit. Kompliment, da. Frogit nije razumio što si rekao, ali je bio sve jedno nešto. Sad ću to da pogledam. Laskavi je prijevod. Polaska, nijem pojma šta to znači, u prvi put čujem reči, ali dobro. Flatter znači kao kada ne... A, ona je došla, a, oterala ga će, a... Priča sam sigurno ne treba tako sporo. Pobjedio si, osvojio si 0 XP-a i 0 golda. Dobro. Šta je ovo? Oh. Šta je to? Ovo je puza, ali ovdje uzmi moju uhvati me za ruku za trenutak. A. Šta? Kako ono šeti potom? Šta? A, može samo iluzija. Kao ja, nešto. Da te prevari, diverzija nešto. Ne znam. Imam 14 FPS-a bukvalno. To mi se ne sviđa. Čak i ova najjednostavnija igrica sa pikselima i to ne mogu da snimam, imam veoma low quality video. Samo. Ali dobro izgleda normalno, samo što je praktički polu usporeno. Kako sam ja skonto. Puzzle je za sada izgleda imao preopasno. Uradio si veoma dobro za sad, za svo vrijeme moje dijete, ono što tako, ne znam, nauči engleski. Ali, moram da te pitam teško, zahtjev. Naravno, da, kako sam to mogli zaboraviti. Tri tačke, dobro. Želio bi da sam šetoš do kraja sobe. Oprosti mi za ovo. Šta? Ne. Što je muzika? Intensifies, šta? Obično kad je ovako muzika nije nešto dobro, tako da će da trećim. Mogu da trećim? Ako se treći. A to je inventory, aha. Ali shift nije trećanje. Znači nema trećanje praktički.
Je ovo beskonačna soba ili nešto? A ne, evo nešto. Evo. I ona. Pozdrav, moje djete. Nemoj se brinuti. Ja te nisam ostavila. Ja sam bila iza ovog stuba svo vrijeme. A. Hvala ti za tvoje povjerenje. Kako god, ima važan razlog za ovu vežbu. Da testiram tvoje da li si samostalno prilike, kako možeš sam da ideš i to. Ali moram da uradim nešto, a ti moraš ostati sam za duže vrijeme. Molim te, ostani ovdje. Previše je opasno da istražuješ sam. Imam ideju. Daću ti ovaj mobilni. Ako ti treba išta, samo pozovi. Budi dobar, ok? Ali nisim dala. A vidi, imam nešto novo, ono. Ne išta odmah. Ne da mi dotvori, ne da. Zurum level 1, HP 20, atak, napad 0, odbrana 0, zlato 0, nema ništa, praktički sve 0. Čekaj, kako? Shift? A da, shift je nazav, hajde. Znao sam da je shift nešto. Aha, evo se ja. Reci, ća. Kucam. Ovo je tutorial. Samo želeo da kažeš ća. Okej. Ćao. Nadam se da je to dobro. Hehe. Klik. Kucam. Ovo je Toriel. Želeo si da znaš više o meni. Pa ja se bojim da nema mnogo da kažem. Ja sam samo šašava mala gospodin koja se brine previše. Klik. I šta še ne? Zovi ju mama. Ajde. Kucanje. Ovo je Toriel. A? Da li sam upravo zvao mama? Okej. Dobro. Da li bi te to učinilo sretnim?